Halo, ko je? Ćao, momci, Bobi ovde. Bobi? Bobi, pa ti si nam prvi ove sezone. Jel da? Nek ti je sa sreće. Zamisli želju, molim te. Bobi, jesi bio na moru? Jesam. Gde si bio? Bio sam u Grčkoj. O, dođi u Grčku, dođi. Kako bilo? Pa bilo super, međutim imali smo gazdu koji je bio malo onako u krajnjoj liniji čudan. Te gazde u Grčkoj su malo, imao sam i ja takav slučaj, pričat ćemo o tome malo posle. Kako čudan, imao grudi i pišu ili? Pa da. Imao i grudi i pišu, samo sad zavisi od veličine. A kako ti to znaš, izvini? Pa ovako, mi imali smo apartman, krenuo sam ja s ortacima i moja devojka sa svojim drugaricama. Dobro. U 2 sobe. Dobro. I sve je bilo okej, međutim gazda je imao neke čudne tripove da nam recimo naplaćuje iznajmljivanje šerpi kad treba da kuvamo. Čekaj, zar to nemaš? Kuvanje, fazon smo morali da plaćamo 2,5 evra po danu ukoliko bi želeli da nešto kuvamo. Pa čekaj, zar ti to nemaš u sklopu tu u apartmanu samom, ono, šerpa, kašike, viljuške, tanjiri? Ništa od toga nije bilo, bilo je samo tanjira. Ovo je dodatna oprema. Te dodatne opreme, samo tanjiri i viljuške kašike i taj pribor, ovo ostalo rešo, šerpe i ostalo što treba, to smo morali da plaćamo. Koliko si plaćao rešo, molim te? 2 evra. Kako, za cijelo letovanje, šta? Za dan. Po dan, znači odeš kod njega, kucaš, dobar dan, treba mi rešo, danas kuvate, dobro, evo ti rešo, daj 2 evra. I tako svaki dan. Treba mu za fliper, da? Pazi, ali dobro, pazi, svi naplaćuju klimu, znaš, ali ovo da se neko dostio plaća rešo, pa dobro. Super. Pa ove plaćaju klimu, ali kako? Mi smo recimo imali varijantu da dve sobe koje su odvojene u principu, ali mogu da budu kao jedna velika soba. U svakoj sobi bila po jedna klima. Dobro. I sad mi logično upališ jednu, inače samo korišćenje jedne klime se naplaćaju 10 evra. I mi se normalno spojimo kao da bude jedan veliki prostor, upalimo jednu klimu i on je došao čovjek i rekao ne, to ne može tako, morate da zatvorite ta kao vrata između, da se naplaćuje jedna klima, a ukoliko želite drugu, onda mora da se plaća druga. A izvini, a šta si ti njemu u tom aranžmanu platio da uđeš u njegovu prostoriju, šta, ne kapira? Da, izgleda sam platio samo da stojim i da rabim pločice. Dobro. Ovo je počeo od klime i onda ima... A ti naplaćivo fugle? Fugle? Nije, ali znaš šta, iskreno očekivao sam nego kravetome ću dobim račun za vodu, ali ajde. Dobro. I međutim hit svega toga je bio kada je on čovjek ni 15-6 rekao nama jedan dan kao molim vas da više nema prolazaka kao između soba kao posle 12 sati. Mi kao okej, meni riba tamo u drugoj sobi, mislim, razumeš. Čekaj, stani, izvini, jesi ti bio na ekskurziji, brate? Pa, brate, da sam bio na ekskurziji bio bi mi lakše. Dobro. I on dođe jedan dan, sledeći dan stari dođe i kaže kao, vi ste sinoć prolazili tu kao između sobe, ja sam rekao kao to ne radite. Kao, pa jesmo, evo to, kako znaš kao? Pa kao znam. Pa kako, objasnila mi ona se izveda tamo ostaje među hodnik, kaže, evo ovde, ja sam poslao brašno i vidi se vaši tragovi, kako ste prolazili između soba. Dobre, brate, je prosto brašno? Prosto je brašno, znači ne vidi se. Po podu? Po podu, bele, onako svetli pod, ne vidi se stvarno ništa, mislim, da ćeš dođeš pija, ne vidiš tek onda ništa. I on je čovjek pokazao nama tragove, patika, cipela, između soba kako stoje i kaže, evo, vidite da ste prolazili, ja sam rekao ne prolazili. Vi ste letovali kod Vinetua, brate. Ne, to neki penzionisani agent bije fazan. Ali grčki. Da, to je bio vrhunac, zaista. To nikad nisam doživeo, mislim... Dobro, čovjek se setio, da, to brašno je definitivno... On je tačno znao ko je pravo kosu, vidim da je detektivan, tvoje dlaka je siva. Pa dobro, ništa, znači sledeće godine ideš kod njega, ali tako? Da, definitivno, ovaj put ću poneti kako se zove usisivač. Da, pametno. Ne da je Bože da ima Kirby, pa vi biste radili kod njega. Pa Boga mi onda bi mi sledeće godine čekalo renoviranje, koliko ja vidim. Strašno. Hvala ti puno. Bobi, hvala ti, lepo ste nam otvorio oči, šta ti kažem. Ništa, momci, hvala vam. Hvala ti, ćao. Ćao.